Prezivanjem vinove loze i zalivanjem crnim vinom u mnogim vinogradima širom Banata obeležena je vinogradarska slava Sveti Trifun. U taraškim vinogradima su se ovim povodom okupili članovi udruženja vinogradara i ljubitelja vina, a vinograd je blagosiljao i lozu orezao protonamesnik Želimir Jovanović. Ovogodišnji kum slave Miloš Marovac predao je ovo lepo zaduženje sljedećem kumu Saši Tolmaču. Mada Sveti Trifun neki vezuju za početak radova u vinogradu, pravi znalci deo poslova već su obavili. Pa orezivanje na prvom mjestu, posle orezivanja dodavanje veštačkog čubriva naravno i prezanje, znači ne smije se pustiti trava, ne znam. Jer ovo je pesak, ovo je sklono korovu i mora se održavati. Vinogradi u okolini Taraša datiraju iz 1900. i 1901. kada su ondašnje vlasti svakom domaćinstvu dodelile po 10 ari. U današnje vreme pod vinovom lozom je 15 hektara, a blizu 120 pojedinaca što u udruženju ili što van njega bavi se ovom granom poljoprivrede. Jedan od najstarijih, ako zapravo ne i najstariji vinogradar je čika Rada Marinkov. U vinogradu sam odavno, još od detinjstva, treba reći od 6 godina. E, sad mi je 85. Cijelo vreme sam u vinogradu. I evo, doživio sam duboku starost i još obrađujem vinograd. Imam tu sad momentalno 800 čokoti vinograda, imam 10 kajsija, 15 komada bresaka i 17 sa mladima oblačinski višanja. Sve mi to rađa. Isti obred i svečano raspoloženje zabeležili smo i u Orlovatu, kod udruženja Vesela braća. Svima je zajednička molitva Svetom Trifunu, ali i uraditi sve ono što može da se uradi ovde, na zemlji, da bi godina, odnosno rod i vino, bili dobri. S obzirom smo ove godine imali jako dobre padavine, koja je uz sneg i kišu nadomestila svu vlagu koju smo prošle godine izgubili i koju nismo imali u drugoj polovini godine, ovo je idealna godina za vinograde. Samo u slučaju kasnih prolećnih mrazeva može se dogodi nešto što ne bi odgovaralo vinogradarima. Očekivanja su nam svake godine velika, sad ne zavisi sve od nas kakva će godina biti. Prošle godine isto u ovo vreme bilo, vinograd izgledao odlično, do početka marta dok je bio onaj veliki mraz, to nas je desetkovalo, vinogradi nam izmrzli, roda praktično nismo ni imali. Ljubitelji vina za sada uživaju u prošlogodišnjem rodu, a gde je dobra kapljica, uvek je i lepa beseda, koju smo ostavili za kraj. To što se ponekad sija na našoj banatskoj časti, od svega je sigurno pa i malko od masti. E, odmah je tu vino domaće. Ali znate ko je? Ono što kad za Svetog Trifuna dođeš u vinograd, pa nakriviš kapu pa kažeš ajmo uz Božiju pomoć.